Veliki pozdrav svima, moje ime Sanja Ćirković, a ovaj video se bavi energijom meseca januara 2023. godine. Već sam mislila da neću stići ili da odustajem od snimanja ovog videa, to jest ovakvog načina sagledavanja energije meseca januara. Naravno, zbog svih onih dešavanja na samom početku godine i nekog velikog intenziteta, međutim, mnoge energije nas povlače od možda svega onog sa čime se inače angažujemo. I dala sam sebi to dopuštenje da pojedine stvari koje inače su negde deo mog izražaja i mog angažovanja, kako privatno, lično, tako i poslovno, da zaista upipavam puls i da vidim da li se to uklapa sada u sve ono što meni želi da da neki drugačiji pogled, neku drugačiju perspektivu na moj život i na sve ono što ja radim i način na koji deluje. Tako da ovaj video vam snimam 10. januara. Zanimljiv datum, jer ako pogledate 10 i 01, kada bi se preklopilo, to je kao kada vi imate odraz u ogledalu. Što je lepo imati takav datum za snimanje ovakvog videa. Naime, zašto sam se na kraju odlučila za snimanje ovog videa kada sam već razmišljala? Dosta toga već iznosim na nedeljnom nivou, mnogo toga se između ostalog provuče, jer već imam neke određene teme koje želim također da podelim sa vama, i to ne samo astrološki. Naravno, iz astrološkog pogleda već svaki zodijački znak je dobio sliku tih nekih osnovnih aspekata, tako da i ovde neću opterećivati video suviše astrološkim aspektima, jer naravno ako vas to interesuje, pogledajte svaki nedeljni, iz nedelje u nedelju posmatrajte nedeljni, jer tu imate detaljne te neke veoma bitne aspekte i kretanje energija. Na mesečnom nivou za svaki zodijački znak možete i za svoj znak i podznak da dobijete također jednu generalnu sliku na nivou meseca kako se kreću energije. Tako da u ovom videu neću mnogo što se tiče tog nekog protoka energije, osim onih nekih osnovnih, da je u prvom delu meseca januara sunce u jarcu i traži produktivnost, traži naše angažovanje da vidimo gde možemo nešto još bolje da sagledamo, šta ono što sebi nismo do sada dopuštali ili nismo bili u mogućnosti da vidimo da nam pripada kao neka viša ambicija. I da negde pokrenemo neke svoje uspavane delove ili one koje su bile pod nekim do sada ograničenjem. To jeste prisutno i taj pogled je veoma, veoma zastupljen čitavog januara, to jest velikim delom samim tim što je sunce u jarcu. Takođe i prelazak u vodoliju donosi taj jedan fokus, naš fokus energije na nešto što znači pogled u budućnost i ono što možemo da vidimo kao neku novu verziju sebe, nečeg zašto nismo do sada mogli da pretpostavljamo da pripada i slično. Međutim, neće biti preterano mnogo astrologije, čak što ovaj video će biti kraći. Osnovna tema koja se meni pojavila jeste nešto što me je i navelo da snimam ovaj video, jer kažem, bio je trenutak kada sam videla da moj sistem je preopterećen, da ne mogu da stignem onom dinamikom kojom meni prija, već da zaista i moj privatni život promenio se, mnogo više nekih zanimljivih dešavanja, dinamika, mnogo više druženja sa ljudima koji su mi dragi, koji mi znače, i ne želim sebi da uskratim, jer inače 2023. godine je godina moje ličnog broja 2. Tako da ja balansiram i jako mi je bitno nešto što dolazi kao feedback od ljudi iz mog okruženja. Naravno, to se odnosi i na feedback
ili povratnu informaciju koja dolazi od vas. Jer ovo je jedan također bitan deo mog života. Tako da vas pozivam da, ako niste do sada, date like ovom videu i podržite moj rad, makar time što vas ne košta ništa, a znači će da kroz algoritam YouTube-a ovaj video bude predstavljen kao predlog mnogim drugima. A sigurno će im značiti, jer iako je 10. januar, još jako puno predstoji onog što dolazi u ovom mesecu da bi mogli da shvatite koje su to osnovne teme koje se pokreću u vašem životu. Ono što je, kao što sam rekla, što me navelo i nešto što se tiče mog života jeste da sam shvatila mnoge stvari na kraju 2022. godine gde sam sebe ograničavala misleći da ja moram još mnogo toga da uradim da bih formirala tog nekog učitelja, mistika ili šamana u sebi, da bih ja to mogla da ponudim u nekoj drugačijoj formi za koju ja osjećam da mi pripada, da mi je draga. I konstantno sam uvek mislila doći će neko vreme, doći će neko vreme. Naravno, jeste pojam u tome da mora da dođe trenutak kada mi u okviru naše svesti vidimo zašto čekamo neki trenutak. Odnosno, to je trenutak gde mi samo vidimo gde mislimo da će čekanje nekog trenutka da to zavisi od nekih spoljnih dešavanja, od stvaranja nekih okolnosti. Odnosno, taj trenutak je samo kad pogledamo malo jasnije šta je to ono što izaziva u meni osjećaj da je to meni drag pojam, a gde ja mislim da ja nisam sada sposobna da to iznesem. Iako je to negde nešto što je ograničenje, jer mi kaže ti nisi dovoljno dobra, znači da je program. Ali ako ja vidim da ja nemam veštine kojima ću da to sprovedem negde u delo, da mi fali negde informacija, negde možda tehničko, tehnološko, logistički deo, znači da su neke veštine. Znači, nema trećeg, nečeg što može da bude ograničenje kojim ja trebam sada radim na tome, što jeste za ovaj praktični, da, mora da se odradi, ali za onaj rad na tom nekom odvajanju od starih programa, da, i tu ima da se radi, ali princip je drugačiji. Međutim, ono što januar mesec predstavlja jeste da na potpuno drugačiji način taj jedan vid naše produktivnosti, učinkovitosti naših nekih dela, znači taj jedan praktično produktivni deo ima potpuno drugačiju potporu, potpuno drugačije poreklo. I u mesecu januaru zaista naše sagledavanje odakle potiče sva naša produktivnost, sva naša realizacija onoga što želimo, čemu težimo, je nešto što veoma davno, davno nam se nije dogodilo da možemo da stupimo u to jedno polje poimanja odakle potiče. Naime, mislim da u svakom od nas nekim procentom ili promilom živi još uvek onaj pojam da mi mislimo da je duhovnost malo glupa. Možda je ovo suviše smeo izraz, ali i nije možda da se svodi na glupa, već da je duhovnost samo tako neka stvar koja nas na neki način zabavlja, a na neki način miruje i to je to. Ja nađem svoj mir, a onda ajde da zasučem rukave i idem da uradim nešto pametno. Pročitala sam prošle godine kada sam išla na Ozren, jedan zanimljiv restoran u prirodi koji je odslikan različitim nekim motivima, ali najviše nekim porukama koje su na nekim drvenim dašticama.
Na jednoj je pisalo, a sve su duhovite. Znači, duhovite su krajnje kreativne i duhovite. Na jednoj piše, hranim se zdravo, a onda idem nešto da jedem. E tako mi posmatramo i duhovnost. Mislim, ne svodi se samo na hranu. I ne kažem da su svi takvi. Ali oni koji zaista sa duhovnog nivoa hrane sebe, imaju neki deo sebe koji, gde duhovnost ne vide kao tu jednu celovitost i u tom nekom praktično-fizičkom delu. Što može da bude i poslovanje, može da bude odnosi, može da bude zaista vera i verovanje. Mogu da budu zaista svi delovi našeg života. Na osnovu toga sam rekla da svi mi negde duhovnost još uvek omalovažavamo i još uvek ne znamo da investiramo u duhovnost. Naime, godina 2023. je godina sedmice tog mistika, introspekcije, potpuno duhovnog stila života iz koga doživljavamo, mislim, ne duhovnog stila života, nego duhovnosti koju živimo i usvajamo kao stil života, jer znamo da kroz taj jedan životni stil u stvari crpimo samu izvornu energiju koja hrani svaki deo našeg materijalnog, fizičkog života, ali i doživljaja života, da on pripada nama i da mi zajedno sa tom izvornom energijom zaista stvaramo nešto što je ne samo produktivno, ne samo napredno, već zaista nešto što je potrebno svima na ovoj planeti, potrebno celoj kreaciji. A inače, eto, samo iz tog pogleda da je to cela tema cele godine, te zaista učimo da prepoznamo da iza svega, i to će biti naglašeno cele godine, tek kad se povučete, odustanete od petljanja i zapetljavanja sa rešavanjem problema koje vidite da non stop vam zatvaraju ista vrata pred nosom, gde se petljate u političke teme za koje ste pre mali da možete bilo šta da uradite, sem da gubite vreme i da se možda posvađate sa nekim koji ima drugačiji stav ili mišljenje ili šta god već. Znači, kad se povučete, onda shvatite gde ono gde je potrebno se angaže vaša energija, da bi se pokrenulo sve ono što vas skreće, to je da se jednostavno odgurnete ono što vam smeta, da se fokusirate na ono što je vama bitno, ono što vi zaista osjećate da pripada vama, kao nešto što vas vodi nekom putanjem evolucije, što vam ispunjava srce radošću, željom da napredujete, da zaista angažujete sve svoje kapacitete, veštine, znanje u ono nešto što je, čemu ćete vi da doprinesete. To je ono, radite, pričajte i delujete samo onome što znate. A odatle će proisteći sve ono što još treba da vas proširi, da biste znali nešto malo više, a ne da se angažujete sa onim što onako čuli ste negde na neki način, ali ne znate kako to da rešite, ali ajde da se bavimo nečim. Cijela godina sedmice je ona koja vas vezuje zaista za vaš izvorni duh. I svako to neko petljanje sa strane samo će skupo da košta, ne kažem da će se dešavati loše stvari, ali ne kažem da se neće desiti, da bi se vidjelo zaista gde još uvek možda veoma posvećeno negujemo sobstvene iluzije, da to i ne znamo, i da isplivaju te neke istine unutar nas, ali također da zaista integrišemo istine koje znamo, da proizvode kroz nas prave suštinske vrednosti, kvalitete i bude vrednosti kvalitete u ovom svetu, u ovoj realnosti i u drugim ljudima. Da biste bili vezani za taj deo sebe kojim ćete da zaista pogledate u oči i onome što nije istina. I onome što ne odslikava svoje najuzvišenije vrednosti i kvalitete, zato što ih još uvek ne zna, još uvek se služi iluzijom o sebi.
a to je ono što bismo prevedeno rekli da oni lažu. Možete da zaista uzmete pojam koji god hoćete. Ja sam vam ponudila, vi uzmite onaj koji vama će više služiti. Ali da biste znali ko ste vi pred onim što možda još uvijek negde gaji i neguje sliku i iluziju o svetu koju još uvijek vi imate, ali niste doprli do nje. Onda kada se vezujete za duhovni deo, čak i kada to prikazuje taj spodni svet i negde budi u vama strepnju, strah, slutnju da će nešto loše da se dogodi, onda osvešćujete da to nisu laži spodnog sveta koji krije pravu istinu od vas, već znate da ste to vi. I onda znate da treba da se povučete. I da istražujete u kom delu sebe imate vi to nešto što je privuklo iz spodnog sveta. I iz te takve godine veoma je lepo i zanimljivo da počinjemo takvu godinu sa mesecom koji je osmica. Koji je produktivnost, koji je izobilje, koji je novac, koji je uspeh, koji je autoritet, koji je ja na vrhu sveta postižem sav svoj materijalni uspeh. Međutim, istovremeno, osmica je infinity. Taj beskonačni protok iz nevidljivog u vidljivo, iz nevidljivog u vidljivo. I konstantno kruženje energije koja se u toj jednoj zajedničkoj tački zna da prelazi u oblik, u drugačiji oblik. I zna šta filtrira, kroz taj filter šta će proisteći iz nevidljivog u vidljivo i onog što iz nevidljivog unosite u vidljivo, kako će doživjeti to svoje neko pročišćenje, transcendenciju i ostalo da bi prešlo u neki uzvišeniji oblik vidljivog. I zanimljivo da upravo na početku ove godine je kod mene, kažem sa kraja 2022. je došlo to jedno pitanje gde sam ja shvatila gde ja sebi još uvijek sam zadržavala misleći da meni ne pripada nešto i gde sam zaista postavila sebi nameru za koju sam već narednog dana preuzela akciju. Prvu akciju kojom sam započela, jer ja ne želim više sebe da ostavljam na nivou, ja to ne znam kako ću, pa neću ni znati ako nikada nešto ne uradim po pitanju toga. Naime, ja već duže vrijeme osjećam da mene pozivaju retreat način okupljanja ljudi gdje će se povlačiti, gdje ćemo imati taj jedan zajednički prostor nekog duhovnog rada, rasta, ali i nekog praktičnih vežbi, uvežbavanja nečega što je potrebno, naravno svaki bi imao svoju možda i neku temu. Ali ono što me je konkretno pozivalo jeste zaista nešto što obeležava početak proljeća i da je to jedan sadržajni rad na onome što se počinje kada kreće astrološki, ta zvezdana nova godina, da želim da okupim grupu ljudi i mislim oni koji su voljni da učestvuju u takvom jednom programu koji bi i bio aktivnost od 5 dana, da idemo u visoko, to jest tunele u ravnima. Tunele piramida u bosanskih piramida. I odmah sam krenula sa tom nekom akcijom jer sam znala da je to projekat na koji više ne mogu ja sama da odgovorim, da ipak za neki deo tog nekog organizovanja i sprovođenja potrebno mi je neko za koga osjećam da je to neki naredni nivo kojim ulazi u svoje duhovne sposobnosti i puštenje svojih duhovnih darova. Međutim, kako je krenula 2023. i taj jedan talas kojim sam ja pokrenula, to nešto gdje znam da neću odustajati više od bilo čega što je moja želja i težnja, da uvek za sve ima rješenja, pojavilo se onaj deo gdje u kratkom, znači u par reči
nekog nasumičnog razgovora, se ulazi u te neke džepove mističnih delova naše duše, odakle stvaramo potpuno drugačiju celinu i sagledavanja čitavog života. Upala sam u takav jedan zanimljiv džep koji me je naveo da sam par dana zaista pomno ispitivala, istraživala i dosta toga pisala. I zato je, pored svih dešavanja koje su se dešavale i aktivnosti koje su bile na početku ove 2023. godine, da sam ja u stvari mogla da vidim da stvari i reči koje sam izgovorila u jednom trenutku su bile one koje su, to je bila šala, krajnje velika i simpatična, lepa šala, gde sam ja odgovorila da sam ja taj neki možda hippie freak koji je uspeo da živi nekonvencionalan, potpuno nekonvencionalan život koji odskače od svega što je u mom okruženju i samo verujući u sebi izgradila sam život od koga ja mogu da živim veoma pristojan život i radim ono što volim. Međutim, to je bila šala koja je se nadovezala na nešto što je već neko pokrenuo u tom stilu, bez imalo omalovažavanja ili bilo čega, ali kada sam ja to izgovorila, to je onda otvorilo u meni potpuno neke druge poglede na sve. I shvatila sam čak šta delimično energiju januara koji traži da jako je čudan, jer retrogradan Mars, evo nalazimo se na dva dana od zaustavljanja Marsa. Napokon, ja moram da kažem, ja sam blizanac. Tako da, lična planeta akcije, kada u mojoj prvoj kući, što je apsolutno sam moj život i sve što vidim, što se tiče mene, idem unazad, zaista je jako teško, ali sam beskrajno zahvalna upravo za ovakve neke poglede na sve ono što sam ja. Naravno, s druge strane, poznak sam devica, to je moja karijera, posao, te ambicije. Imati tu retrogradni Mars zaista je ponovo u tom nekom praktičnom delu jako teško, zato što šta god da sam pokušavala, ne kažem da nije davalo rezultate, ali sam se svaki put počešala, gde je ovde neka greška? Uvek je nešto ostavljalo nedorečenost i da to nije to. Šta god da sam pokušavala negdje da ispravim, morala sam malo da se namučim, ili da radim dva puta, mada to se preklapa i sa Merkurom koji je retrogradno, on će biti retrogradan do 18. Znači, tu morate dva puta da radite neke stvari, da nešto ponavljate i opet to nije dalo neki pravi efekat. Znači, ono ostavlja prostor gde to nije ipak to. I onda se bavite time kako ja sad to da ispravim za sljedeći put, šta još nisam videla, šta ono i šta god da sam ja dodavala, ništa od tog što sam pomakla nije dalo neke mnogo konkretne rezultate, ali znam da je pomerilo mnogo toga u meni. I ja sam beskrajno zahvalna na tome, jer znam i osjećam da kako se bude završilo ovo retrogradno kretanje, ja ću znati drugačije da nastupam. Kako lično po pitanju mog života, jer vidim već sada u šta sam, u koje sam sfere ja sopstvenog bića već ušla. I gde sam dopustila sebi da nonšalantno uđem i da kažem, pa nećeš više tako, zajedno ćemo da radimo drugačije. Znači, bila sam potpuno drugačije stila prijatelj, mentor i autoritet samoj sebi. Što retko kada da sam i retko po pitanju nečega da sam zaista bila nekad sebi, tako uz sebe, da sam kako drugačije da kažem. U stvari da kažem najpribližnije da biste shvatili gde se to vama pruža mogućnost. Makar u ovom prvom delu, kada je i Merkur retrogradan kroz Jarca, da ćete zaista moći da razmišljate drugačije o produktivnosti, o vašim ambicijama. Naime, ono što sam shvatila jeste da, ja kažem, taj jedan deo gde mnogi misle da duhovnost i to neka ambicija, produktivnost ne idu jedno s drugim, odnosno da duhovnost nije produktivna, da je ona nešto gde ste vi
u stanju nekog razvoja unutrašnjeg bića, gde pronalazite mir, gde pronalazite veću konekciju sa duhom, duhovnim energijama, sa svojim darovima, gde probijate neka svoja lična ograničenja. I kad sve to podvedete, kad tu stavite 100 plus 100 plus 100, jednako je šta? Bolje organizovana energija kojom izvodite život. Ili u prevodu, vi ste efikasniji, efektniji i produktivniji. Tako da još uvek oni koji zaista ne mogu da spakuju u svoj um, u svoju svest, u svoje poimanje, da je najproduktivnija stvar naš duhovni život i da investiranje u njega je jedina održiva, dugoročna linija produktivnosti života koju živite u materiji. Fizičkom telu, mislim, zavisi ako želite bolje zdravlje, bolju kondiciju, bolju otpornost, izdržljivost, ako želite, ne znam, produktivnost u karijeri, poslu, bolje odnose sa prijateljima, bolje organizovano slobodno vreme ili bolje odnose sa partnerom, sa decom, sa porodicom. Sve potiče iz onoga gde ćete da investirate u duhovno. I to je ono nešto što zaista kada sam shvatila i kada sam videla kao prvo ljude koji su bili oko mene, kada je došla ta šala i kada sam ja to izgovorila, znate, kada se povučete još uvek eho tih reči, kada je sve to završeno, kada sam se našla sama sa sobom, taj eho je ostao i dalje u meni, da sam morala da sednem da pišem, da je bilo pitanja. Kako je ona uplašena devojčica, koja nije imala svoje ja, koja nije imala svoj glas, koja nije znala i odustala je da odlučuje sama za sebe, već je dopuštala da drugi biraju za mene. Ona koja nije imala ni izgrađen neki društveni život, koji već je bio površan, samo da ne bi se upuštala dublje u razočarenja i razočarenja u druge ljude. Kako od te jedne Sanje, koja je dugo bila samo majka i neko ko se bavio porodicom i ko je negovao uvek iz ljubavi snove drugih ljudi, uspeo da izgradi život, stil života, stil poslovanja, da sada drugi ljudi meni plaćaju da ja razgovaram sa njima. Kako to da drugi ljudi meni plaćaju samo da bih ja razgovarala sa njima? Kako? Ima rezultata. Ali kako sam to ja izvela? I znate, iz hiljadu uglova ta neka pitanja, kako si ti to uspela? Na osnovu čega je to rezultiralo tim i tim? I na najrazličitije načine, posmatrajući kako sam ja to srušila, te neke stereotipe koji niko pre mene u mojoj krvnoj liniji, u predačkoj liniji niko nije živo, niko u mojoj familiji ne živi ovakav stil života. Ne zarađuje na osnovu samo onog što vidi u srcu, nema negde u državnu službu ili službu nekog tipa gde ima, ne znam, automehaničarsku radnju. Ja imam jako puno braće koji imaju automehaničarske radnje, na primjer, eto, to je nešto što mi je palo na pamet. Ili imaju neku trgovinu, ili imaju nešto, ili imaju diplomu sa kojom rade, ne znam, kao profesori ili kao lekari ili... Znači, niko ne živi takav stil života. I niko ne živi ovakvu slobodu da može da kaže sad ću 7 dana da odem. Kad god mi dođe na pamet, idem 3 dana negde na putovanje, idem 7 dana. Sutra neću da radim. Pa znate, to nije izgrađeno, jer kao što sam rekla, bila sam nekad zaista jako, jako uplašena, ponajmanje sam verovala svojim osjećanjima i veoma često nisam verovala ni onome što ja mislim. Znači, nije bilo to neko samopouzdanje u meni. Taj neki uspeh je počeo onda kad sam ja počela da investiram u duhovno, u duhovnost. Jer u tom polju nevidljivog, iza scene,
svega onog što ja mogu da doživim sama sa sobom i gde uronim u te neke trenutke u kojima zaista se otvaraju neki pogledi na život, na mene, koje ruše sliku onog u što sam verovala da je to istina, gde zna i da zaboli, gde zna da se rodi i neka slika budućnosti u koju ne znam da li da verujem, da li maštam ili fantaziram i na osnovu čega ja mogu da gradim. To znači iz šta god da se tu rodi, šta god da se da iznikne, jeste nešto što nakon čega niste ista osoba. Znači, da li ćete se baviti tim delom duhovnog sklopljenih očiju ili ćete biti otvorenih očiju. Znači, kad se završi to jedno investiranje u duhovno, što može biti taj neki retreat, što može biti neki lični aranžman koji radite svakodnevno, to može biti deo koji radite sa nekim mentorom koji će izvlačiti iz vas tog mistika koga vi još uvek ne znate, koji će vam pokazati možda neku tehniku na koju ćete se oslanjati u nekom trenutku dok ne sazrite vi sa tim da se opustite u svom duhovnom delu života, gde probijate neka ograničenja. Znači, bez obzira na koji način, ali investirate u duhovni razvoj, jer sve što je vidljivo, sve što je opipljivo, potiče samo iz tog polja, jedino iz toga. Apsolutno ništa nikad nije stvoreno što nema koren u duhovnom. I zbog toga je januar mesec onaj koji vas navodi zaista da investirate u duhovni stil života, razvoj vaše duhovnosti, vašeg pristupanja duhu. A svako od vas će primetiti da li još uvijek ne verujete da će ono što radite, ajde kažem uslovno, radite u razvoju duhovnog da zaista da neke rezultate. Jer i meni nikako nije bilo jasno kada sam dobijala te prve jasne poruke da što više razvijam svoj duhovni zalaganje neko gde ja se bavim duhom, iako je meni tu lepo, ja sam uvek mislila ja tu malo gubim vreme, ajde da ne ostajem predugo. Što jeste tako, ostanete toliko dok ne vidite, ne osetite trenutak, aha sad ovde vidim drugačiju sliku, tog trenutka izlazite, gde ja to primenjujem sad u praktičnom. Ali sam mislila da meni je suviše lepo, baš zbog toga što u polju duha nemate težinu na ramenima, niko vas ne ganja, niko vas ne kritikuje. Pa sam mislila da se ja tu ne zanosim da gubim malo previše vremena. Znači, osjetit ćete sami gde će negde januar mesec da vam pruži drugačiju sliku onoga što vi stvarate kao produktivnost, praktičnost i evidenciju da vi utičete na bolji kvalitet vašeg života. Da li u oblasti vaših odnosa, da li u karijeri, da li u odvajanju od nečega što je vaše ograničenje na bilo koji drugačiji način. Bilo koji način da je vaše ograničenje. Naime, ono u najvećoj meri, ono što sam osetila za januar mesec jeste da to jedno naše posvećivanje, otkrivanje od tog mistika i šamana unutar nas koji rame uz rame ide sa samim izvornim duhom da bi gradio sobstveni život, je u najvećoj meri da veliki broj ljudi shvati gde ste pristali, gde ste se obavezali na nešto što je do sada bilo vaše rešenje za postizanje nekog nivoa uspeha. Znači, možete negdje da zapišete, da istražujete. Gde ste se do sada obavezali negdje, jer to je kao kad ste potpisali ugovor o radu, gde postoje neke stavke koje ispunjavate vi,
koja ispunjava druga strana. I vi ste pristali na to. Isto je za brak, isto je za neke nepisane dogovore za svaku porodicu, za svaki lični odnos, za odnos koji imate sa sobom, za bilo šta, da vidite da to negde sada nije vaša slika onoga što vi smatrate da je uspešan odnos, uspešan posao, uspeh koji vi osjećate, koji stvarno vama zadovoljava dušu. Jer znajte da u januaru mjesecu 2023. kroz tu jednu duboku introspekciju, duboko povlačenje i zapravo pogotovo prva polovina mjeseca gdje ne možete da napravite pravi iskorak, da napravite pravu evidentnu dokaz da vi radite pravu stvar. Ali to konstantno vraćanje i rafinisanje još dodatnih nekih delova vas koji ne veruju da to što radite unutar sebe će vam biti u stvari prelazak na nov nivo. Jer ono što se dešava u januaru jeste da shvatite zaista prelazite na viši nivo. Ali mora da naučimo da gradimo unutrašnje rezerve. Da zaista gradimo i da shvatimo iz kojih rezervi mi stvaramo bilo šta. Bilo koji deo našeg života. Bez obzira da li je druženje, da li je kompozicija neke nove nekog dela ili ćete da shvatite, pa ja imam nešto da ponudim u ovom svetu što nikad nisam radio. Koje su to unutrašnje negovanje i gradnja, posvećena gradnja tih unutrašnjih rezervi? To je jedna od zanimljivih tema koja se pojavila, koju prvo nisam znala gde to da uklopim. Sada vidim da zaista u tom jednom povlačenju i prepoznavanju onoga odakle mi krećemo i sa čime, sagledavamo čime sve raspolažemo i kako kombinujemo je nešto gde će proisteći i ono neka jednačenje, to je kao link novo, onako veza prema nečemu što je veoma blisko i drago vašem srcu. A to je nešto što niste živjeli do sada. Neki okvir života koji niste živjeli do sada. Ili ste imali do sada karijeru koja je bila takva i takva, sada samo shvatite. Ta moja težnja da imam, da budem na tom nekom višem nivou, višem rangu ili možete u istoj ravni samo da budete u drugom sektoru, ali to je vaša težnja i ne znate odakle potiče i čemu će to baš vama da služi. Tim nekim vraćanjem iznutra i da shvatite te svoje unutrašnje rezerve iz kojih vi negdje vidite drugačije vašu sposobnost da predstavite i sebi i svetu to čemu težite, je ona koja će vam pokazati da ti upravo, to je upravo bio razlog, ta tvoja želja, ta tvoja težnja da ulaziš unutra i da sretneš te svoje rezerve kojima možeš da stigneš do tog mesta. Svako kako dobijate samo u tom delu sebe. Dok ste u vašem duhovnom delu života. Svako kako. A januar je upravo onaj gdje prestajete više da se angažujete, da trčite, da tražite odgovore spoljnog sveta, da tražite mišljenja drugih, da sebe, da svoje kako, možda i ono koje vam padne negdje na pamet, povezujete sa tim, a da li se to uklapa u ono što bi mi dopustili ili sa čim bi se složili oni koji su meni dragi. Znači, dobijate apsolutno drugačiju sliku ono gdje vi dobijate kako da izvodite te korake sa slikom onog što u stvari ta šira slika života u kojoj kruži ta energija i kojom vi sa time kako vi to izvodite. Pogurate energetski sve ostale da istražuju svoje kako da bi se harmonizovale, balansirale te energije koje zaista dobijaju jednu harmoničnu zajedničku simfoniju. Mislim, ne želim sad dalje da toliko širim ovdje, želim da zaista vi lično osjetite da vaš mistik čeka na vas, da bi vam pokazao do koje mere niste verovali da oslanjajući se na njega možete da živite uspjeh možda kome ste sanjali kao mali,
u nekoj velikoj sceni života u kojoj nikad niste sebi dopustili da verujete, da možete i da se nadate tome, nekoj karijeri, vašem doprinosu u ovom svetu, na bilo koji način da ste osjećali da vam sve to pripada, gde niste verovali, a da sada dobijate taj jedan prostor u kome možete da apsolutno promenite sliku onog koliko je produktivna duhovnost u koju vam se sada otvaraju vrata da uđete i da steknete vi svoje vlastite veštine, kako vi ostvarujete tu komunikaciju sa duhom, da biste u stvari samo dobijali konstantno navođenja, smernice, dodir, taj dublji dodir sa onim što imate već u svojim rukama, kao veštine, znanje, vaš nivo iskustava koji ste akumulirali i da shvatite da tu dolazi katalizator koji vam povezuje sve to u potpuno drugačiju celinu i da vidite koliko ste adekvatni. To je prostor u kome dobijate, se aktivira vaša intuicija kojom konstantno održavate dodatnu vezu sa tim jednim umom koji nadilazi malo naš ljudski um i ima zaista odgovore na svako kako. Sa onim čime raspolažemo, odmah vidimo da smo već adekvatni. Bez one dodatne sumnje, bez slamanja duha, ja ne mogu, ja nikad ništa neću da uradim. To je samo, ja znam da je na meni samo da idem napred. Tako da, duhovnost nije produktivna. Izvukla sam tri karte pre nego što je počelo. Naime, evo, što se tiče astrologije, pun mjesec je već za nama, on je bio 7. januara. Kao što sam rekla, 12. januara Mars kreće napred i naravno tu ćete osjetiti da energija kreće, da, u zavisnosti koja vam je kuća, tu vi počinjete da ostvarujete neke rezultate koje do sada, koliko god ste tu bilo šta radili, nikako nije moglo da krene napred. I osnovno jeste, značite da je to pravi način. Iako možda neće davati rezultate sve dok on ne bude završio svoje putovanje kroz senku, što je sredina marta, ali osjetit ćete da to je pravi način. Sada ne sumnjam da je to pravi način na koji ja to radim. 18. januara kreće Merkur direktno, tada se osjeća značajnija jasnoća sa kojom bilo šta preduzimate po pitanju onoga da, što biste da pokrenete, što biste da postane bolje, naprednije, oplemenjeno, da vi budete produktivni, koji deo sebe angažujete, na koji način da zaista znate da ne radite protiv sebe, nego da radite za sebe. 20. sunce ulazi u Vodoliju, 21. je mlad mesec u Vodoliji, a 22. vladar Vodolije, Uran, kreće direktno. Tada u tom trenutku su sve planete direktno i ovo je godina u kojoj imamo privilegiju da veoma dug period, kažem veoma dug, pogotovo u prethodnih par godina koliko je trajalo, mislim da prošle godine smo imali samo 10 dana svih direktno planeta. Sada ćemo do 1. maja, jer 1. maja Pluton kreće retrogradno. Ali ovo je zaista par meseci tog jednog direktnog hoda gdje ćemo moći da prodišemo. Međutim, i Uran i kreće sporo direktnim hodom, što ne znači da mi nećemo imati neke akcije, što da se neće nešto odvijati. Nemojte zaboraviti da Jupiter u ovnu i protrčat će kroz ovnu. On će stvarati to negde, zaista ono što pionirski vam pripada i pratite te neke vaše pionirske ideje, inspiracije, nadahnuća, akcije koje vi možete da uradite prvi put, nešto što osjećate, meni je to došlo, znači meni pripada i ja neću ni trunku da sumnjam to, da li to meni pripada, da ja to bilo šta po pitanju toga uradim. I 26. januara Venera ulazi u Ribe i to vam je ljubav bez granica.
što je lep završetak januara meseca. Tako da što se tiče astrologije, to je osnovni taj neki hod, ali naravno uvek vas pozivam da za sve ljubitelje astrologije, ako volite takav pogled, možete da uvek se vratite na svaku nedelju, nedelju za nedeljom, uvek vam dajem neke karakteristične aspekte koji prave taj protok energije. Ali što se tiče te neke tematike, osnovne tematike, sve ovo što sam vam ispričala jeste došlo zaista kroz moj doživljaj, moje iskustvo ovih energija i to jedno moje povlačenje u duhovni deo gde zaista ja sam sama, dopustila sam sebi ovog puta da ne tražim bilo kakvu asistenciju, već sam ja svojim nekim sposobnostima i svojom analitikom i prepuštanjem da se pojave neka detaljnije uvidi, da sam u stvari došla do svega ovog, gde kasnije kada sam po pitanju onoga zašto ja ne mogu nikako da stignem da uradim taj video sa energijom januara, gde je došlo od metatrona, upravo zato što si morala da raščišćavaš sa sobom, upravo zbog toga, jer ti moraš svojim iskustvom da kažeš ljudima šta je ono što oni možda ne vide od protoka svega što se dešava. Tako da ta gradnja unutrašnjih rezervi ili ne mogu setim, još jedan termin je došao u jednom trenutku, a uopšte sada ne mogu da se setim, možda će do kraja videa da se pojavi, jeste da zaista shvatite gde je gradnja vaših tih nekih unutrašnjih, to jest duhovnih vaše snage, otpornosti. Šta je ono što možda osjećate da vam nedostaje? Za nekoga će to biti da sada se obavezujem da zaista ću čitati svakog dana pola sata knjigu. Jer znam da to mene unutar sebe smiruje, daje mi drugačiju perspektivu. Ja se osjećam bolje jer sam ja uložio nešto u sebe, razvoj svog nekog duhovnog dela koji je zadovoljan i srećan što ja to sebi radim. Nekome će nešto što se tiče sporta, aktivnosti fizičke, da mu bude srce na mestu. Srce i duša su mi na mestu zato što ja napokon sam to sebi pružio. Ovo je još jedan deo koji sam shvatila da se odvija u svima. Osoba koja je negde u mom životu, koja nikad ništa što se tiče sporta, čak ni da, ne znam ni da gleda baš sport, sada kad je bilo svetsko prvenstvo u fudbalu, to je prva stvar koju sama ta osoba uzela daljinac da pusti neku utakmicu, naravno one koje smo igrali naša reprezentacija. I stalno je bile su pratići komentari. Oni gube zato što ja gledam. Međutim, takva jedna osoba je čim je krenula nova godina rekla, molim te napravi neki program da za početak dva puta mesečno budeš moj lični trener. Što je bilo zaista veliko iznenađenje i vidim rešenost. Vidim da je to ta rešenost, ja od toga više ne odustajem. Jer je vreme za to. Naravno, kod nekoga će biti to, ja biram jer ja znam da to mene unapređuje. Kod nekoga će da bude nešto što neće da bude baš tako nešto jer biram iz radosti. Ne kažem da to vežbanje neće da bude bolno, jer pogotovo prve dve, tri nedelje da budu sve upale. Međutim, potpuno drugačije je ako neko shvati da mora dinamiku nekog odnosa da menja, jer ono što vi menjate da biste imali dinamiku nekog odnosa koja više zadovoljava vašu dušu i gradi vašu unutrašnju rezervu, uvek su uključeni emocije druge osobe, što znači da mora se prođe neki malo teži proces svega toga. Ali nemojte da odustajete, jer ovo je nešto što i nije samo za januar, ovo je upravo taj jedan talas koji će se nastaviti negde do tamo proleća. Sa ovim da nam je bitno da ovaj početak godine uđemo dodiru priznavanjem da je svet duha sa januarom, da je svet duha najproduktivnija stvar koja postoji, iako nije opipljivo, ali je tu rođeno. Tu je rođeno sve ono što još nije vidljivo, nego samo mi možemo da vidimo unutar svog maštovitog uma. Da osetimo negde unutar sebe doživlje i osjećaj tog nečeg. Ali tu se rađa.
i da se kroz to naše negovanje, ako se u meni rodilo to i to, koje moje snage ostale su one koje su potrebne da bi to bilo rođeno, manifestovano, ostvareno, kreirano, kako god da nazovemo, jer zavisi šta je u pitanju. Pa ako vidim, aha, moje fizičko telo tu negde kaska za svim ostalim, znači ja moram to da negujem, da to bude moja rezerva koja će odgovoriti na ovaj zahtev, koji ja zaista to iz mene želi da izađe. Takav jedan pristup je januar, gde će to kasnije da bude drugačija forma onog nečeg gde naš unutrašnji rezervoar, negovanje našeg unutrašnjeg rezervoara razvija dalju priču svega ovoga. Ali, kažem, to je nešto što u tom prvom periodu ove godine veoma značajno se pojavlja kao nešto što nam pripada da imamo malo više u svojoj svesti i da se po tom pitanju angažamo. Drugo jeste da verujete u verujete pozivu koja dolazi i poziva za vašu budućnost. U januaru najviše ćete dobijati, to jest najviše. Naravno, zavisno ste onog gde se nalazite vi u svom razvojnom procesu i tom nekom vašem odnosu sa duhom, ali oni koji zaista su posvećeni duhovnosti i otvoreni da je sveta duha može da dođe bilo kakav poziv u bilo kom trenutku, i makar su otvoreni da ga prime, pa to da li će odgovoriti odmah u tom trenutku na neki konkretan način ili će reći meni je potrebno da malo izgradim te svoje unutrašnje rezerve da bi ja video na koji način krećem sa svim tim, najviše će dobijati te neke pozive za budućnost koja vam pripada. Zato budite spremni da će se pojaviti, bez obzira možda ako ste tek probuđene svesti, tek ste ušli negde u to neko polje i duha i svih tih emocija koje osjećate sa svih strana. Znajte da će vam se prikazivati neka određena budućnost i budite spremni da je primite. Jer ovde shvatate da ste vi čuvar svoje duše. U januaru je to još jedan od pojmova koji se javlja, da ste vi čuvar svoje duše i da odgovarate na to koliko ste spremni da te čuvate samo onim koliko je negujete i koliko je pružate prostor da ona može da evoluira na način na koji vas vuče svojim težnjama, svojim željama, čežnjama, žudnjama. Za neke stvari smo toliko dobro potisnuli da će se javiti kao žudnja, duboka žudnja, glad, želj za nečim. Ali naravno, što je duže potiskivano, možda je vezano i za neke niže oblike i to mogu da budu žudnje za nečim što može da je verovat kod mene žudnje za ovim, jer se prevodi u nešto što je nižeg ranga tih nekih energija i naših težnji za nešto, da se angažujemo s nečim što, ako sam već duhovan, i sve to kako ja imam težnju za tim i tim, što može da bude neka prevara. Može da bude hvatate neku prečicu na bilo koji način, u bilo kojoj oblasti. Znači, ali to je onda samo ispitivanje, dublje ispitivanje. Ali onda tu vidite gde ja onda nisam dovoljno čuvao svoju dušu. Naravno, ovo je putanja, mislim, ovo je razvojna putanja, ali se sve svodi na to da što više budete na taj neki osjećaj onoga. Na prvo mesto, evo i napisala sam ovde, povlačenje gde ćete vi u januaru da nađete prostor, što negde može se kaže da je soba, što ne mora bude soba, prostor vaš, neki prostor, gde ćete redovno da odlazite da biste negde dopuštali da dodirnete te suptilne delove sobstvenog bića. I da pišete o tim nekim vizijama i osjećanjima koje se stvaraju dok dobijate te neke vizije, dok dobijate neke smernice, neka navođenja, dok tražite odgovor na nešto, odgovor na to kako ja to vidim, kako ja, zašto meni to pripada, ili
ja vidim, ja težim ka tome, ali ja uopšte ne znam kako više šta da uradim. Znači, pišite od onome što se dodatno dešava u tome iza vašeg pitanja, iza vašeg odlaska, da biste nešto dublje produbili, nešto što već znate ili osjećate, a ne znate tačno šta je. I onda samo sledite to kako, jer će vam dolaziti kao mrvice, one ostavljene u dubokoj šumi, po pitanju onoga što možete da sledite. I to nikada neće biti neki te veliki iskoraci kojima ćete vi da stavite u rizik vaše unutrašnje rezerve. Znači, takav poziv. Vidite koliko su povezane stvari. Jer kažem, meni kad su došle te unutrašnje rezerve, ja ne znam šta unutrašnje rezerve. I onda tek kad sam prošla ja ovaj čitav proces onoga što sam ja lično negde morala da opipavam kroz sebe, sam shvatila i gde je to do mene. Ja nisam nikad ugrozila svoje unutrašnje rezerve time što sam odlučila. Jer kažem, očekujte veoma brzo, jer ovo je nešto gde treba da idemo organizujem po prvi put, nešto što nije u Srbiji, nešto što će biti više ljudi, nešto što je treba da se uklopi u neku organizaciju, neko nešto organizuje. Ne znam ni koliko ljudi, ne znam ni smešti se, ali ne ugrožavam svoje rezerve. Ja sam dopustila da još neko bude tu i da svojim darovima, kvalitetima doprinese da zajedno ostvarimo ono nešto što osjećamo u srcu da je potrebno u ovom trenutku. Znači, dolazit će kako? Na način da znate da ćete se kretati putanjom gde ćete živjeti neki viši kvalitet vašeg života, produktivniji, efektniji, efikasniji i više u stilu onoga što nosite u svom srcu. Onog što teži ka tom nekom ispunjenju sna koji nosite na svom srcu. Onoga što vas priziva vaša zvezda Severnjača. Ona koja vas oduvek vodi u jednom tom nekom pravcu slobode koju vi želite i koju težite. I na osnovu toga izvukla sam tri karte. Inače su iz špila Queen of the Moon Oracle. Naime, kada smo već kod Queen of the Moon ili kraljice meseca, ne znam da li ste pratili prethodne videe u ovoj godini, jedna od stvari koje sam pokrenula za 2023. godinu jesu rituali za lunacije, odnosno za pun i mlad mesec. Svi članovi kanala, mog kanala, što su dva nivoa članstva, anđelske poruke i jezik energije, dobijaju te rituale jer zajedno ih radimo. Svi dobijaju link i ko želi i ko je slobodan tada, on može da bude deo rituala uživo, a ko nije, dobija link da u narednih, ne znam, dan ili dan i po koliko je mesec u tom znaku da mogu da odrade ritual. Svi ostali koji nisu članovi možete da se javite meni na moj mail da biste bili deo tih rituala, ali naravno pošto članovi imaju tu privilegiju jer plaćaju mesečnu članarinu, morat ćete da učestvujete zaista simboličnim učešćem u ovim ritualima. Ali je to nešto što znam da će svima u toj godini sedmice doprineti da mogu da zadrže taj osnovni cikličan protok energije i da sebe na najprirodniji način usklađuju ti osnovnim protocima energije 2023. sa svim lekcijama koje dolaze da oživimo tog svog mistika. Tako da, eto, za januar ova lunarna energija. Prva karta koja je došla jeste release. I osnovno što sam osetila za mesec januar jeste otpuštanje svega onog što vas još uvek zadržava. Da živite neke određene okvire. Izlačit će mesec januar na pravi način. Eto, upravo, ja kažem, kod mene je došlo kroz jednu tako lepu šalu koja nije bila prozivka za mene, već je bila onako na šaljiv način rečeno ono što sam ja već uspela. Ali kada sam ja to izgovorila, ja sam u stvari tek onda otpustila da ja nikada nisam sebi dopustila, to jest opustila sam deo onaj koji me je stavljao uvek
koji mi je zaklanjao jasnu sliku da vidim kako sam ja to od nekog koji je bio to i to stigla dovde. Ali taj pogled stigla dovde, da ja živim takav stil, me otvorio, a šta, sad to ja onda težim sa tom i tom. Pa onda ja nemam, ako sam ja od ovog i ovog stigla dovde, i to bez neke preteranog samopouzdanja. Ja sam zaista mnogo više na veru i ono ko vodit će me anđeli, došlo do ovde, ali vidim to ne može večno tako, znači evoluiramo. Naravno, anđeli su uvek uz mene, ali onda kad ja počnem da verujem, to je odavno je bilo, ja ne verujem u sebe, vodite me vi, jer ja vas želim da verujem u sebe. To je bilo do jednog izvjesnog nivoa. Sad je otpuštanje svega onog što znate, jer dobijat ćete, svako će dobijati adekvatno navođenje. Šta je ono što treba da otpustite kao verovanje? Zato što ako vi verujete, ja ne verujem u sebe. Mm-mm. I ako vidite, pa kako ja ne verujem u sebe? Kako veruju ovi ljudi više u mene nego ja u sebe? Otpuštajte, pričajte sa drugim ljudima, upravo sa onima koji veruju u vas. Dajem samo jedan primjer. Znači, šta god vidite da vama ne prije, to nije normalno da ja to mislim o sebi, da ja tako verujem da to meni pripada na taj način, a ne ovako i ovako. Otpuštajte na bilo koji način i kažem sedmica, godine, za sve ono što želite da unapredite, vi ćete naći tu duhovnu notu, naći ćete tu duhovnu energetsku pomoć od strane drugih ljudi koji će da vam se nađu. Ali vi morate da se angažujete za to. Znači, otpuštanje onoga što zaista vas zaustavlja, onog što vam stvara tu veliku težinu, što vas zaustavlja, što je stagnantno, što vam ne daje pokret napred. I otvara vam se velika praznina. To je ta velika kosmička materica u kojoj svi ulazimo da bismo obnovili sve svoje rezerve, sve svoje kapacitete. Obnovili taj dodir na najvišem mogućem nivou, onim koji možemo svojim umom, da uđemo da bismo se podsjetili ko to mi jesmo zapravo. I gde to još uvek to neko prostranstvo je onim čime je sebe ograničavamo, još uvek nije prostranstvo, nego ima svoje ograničenje. Naravno, mnoga ograničenja ostaju da bismo imali zdrave strukture. Da ne bismo zalutali negde i stopili se u svemu, pa onda radim na svemu, a ne radim ništa konkretno. Znači, da uđete i podsjetite se ko sam to beše ja, zašto sam ja ovde. Po pitanju čega ja dolazim ovde da bi nešto ostvario, osjećam da imam smisao, da imam svrhu. I onda dolazi neočekivano. Znači, ako budete otpušteni, apsolutno sve što vam ne služi, ući ćete u taj period tog nekog dubljeg istraživanja, putovanja, što je neophodno u januaru, da zaista uhvatite tu godinu sedmice. U tom, u srži onoga što, zbog čega vama se pruži godina sedmice. I podsjetite se zašto sam ja beše to ovde. Ali ko sam ja u suštini da bih ja to ostvarivao ovde kroz ono zbog čega sam došao. Tada ćete biti spremni za neočekivano. A kažem, Uran kreće direktno. I ulazimo u Vodoliju. Ko je taj čudak? Koja kad bude ušlo sunce u Vodoliju, onda ćeš čupati vašeg malog genijalca i čudaka. I kretanjem Urana, da, bit ćete navedeni na neočekivano. I ako vi ne uradite, Uran će se postarati da dobijete to neočekivano. Ako nećeš ti, evo ja ću ti servirati da vidiš kako to izgleda. Vidiš kako nije teško. Onda nije teško. Onda lako ćemo da ostavimo pušenje, onda lako počnemo da vežbamo, zato što tad mora. Zato nemojte da čekate more. Nego razvijete te divne, lepe vaše kvalitete i vrednosti za koje znate da ćete biti produktivni sami sebi, da ćete živjeti neki srećniji, zdraviji, radosniji život i više u skladu sa svojim srcem. A onda ono što dođe kao neočekivano, je jako poželjno.
jer donosi kao velika nagrada i veliki blagoslov. Nešto što krajnje granice restriktivnog obara za vas samo uklanja te neke stvari, ljude ili načine odnosa koji vas stežu još uvijek nekim nevidljivim obručem. Mislim da je to bilo sve za ovaj mjesec. Naravno, uvijek kad dođu energije mjeseca, jako, jako puno toga se negdje rodi unutar tog nekog, dok snimam taj video, mnoge stvari su se pojavile sada za koje znam da će morati budu posebne teme. Da bi to bilo previše opterećivanja ovog videa. I naravno, želim vam svako dobro i vidimo se sa novim videima i novim temama.